I eto, za čas je došlo vreme da razgovaramo o onome što na času treba da uradimo. Vi treba da napravite sopstvenu karikaturu, ali to je zadatak koji u sebi sadrži dva izazova. Jedan je da se nasmejete sebi samima i da se hrabro nasmejete. Znači, treba da kod sebe uočite neku telesnu ili karakternu osobinu kojom se, eto, možda baš i ne ponosite najviše i prosto da se tome nasmejete. Lako je smejati se drugima, ali šta ćemo da uradimo sa sobom samima, to želim da vidim. Drugi izazov podrazumeva još jednu otežavajuću okolnost. Ne samo da treba da napravite svoju karikaturu, nego treba i da je animirate. Znači, morate da upotrebite ona znanja iz tehnike rada u Photoshopu i Image Ready-u, koje smo već ranije utvrdili, i da prosto napravite što bolju sopstvenu karikaturu. Za svoj rad dobit ćete nagrade u vidu bedževa. Evo šta vam nudim. Bedž Smeh do suza dobit će učenik sa žestokim smislom za humor. Bedž Umetnik, onaj učenik čija karikatura svetski izgleda. Bedž Vrednica, učenik koji nije žalio ni vreme ni trud da uradi najbolju moguću karikaturu. Photoshop Velemajstor, učenik koji u Photoshopu radi na velemajstorskom nivou. Photoshop Majstor, učenik koji radi u Photoshopu na majstorskom nivou. Karikaturista, onaj učenik koji poznaje umetnost stvaranja dobre karikature. Zatim izokrenuti učenik, onaj koji je pogledao nastavni materijal predviđen za rad kod kuće pre časa, i učenik koji je kukavica, odnosno onaj koji nema hrabrosti da se podsmeva sam sebi. I za kraj, evo mene, kako se smejem, što najčešće radim, ali i sami znate koliko umem brzo da se naljutim. I onda verovatno izgledam ovako kako sam na ovoj animiranoj karikaturi prikazala. Nisam sigurna da sam se baš preterano nasmejala samoj sebi i mislim da bih dala sebi bedž kukavica. Vi prosudite sami, ali ono što je jako važno jeste da prosto gledajući ovu moju karikaturu vidite šta se otprilike na času od vas očekuje. Obradujte me karikaturama koje budete izradili.